Dobar dan, dobrodošli u još jedan vlog. Ovo je još jedan Yu-Gi-Oh! Vlog. Yu-Gi-Oh! Vlog u smislu da sam kupio nove Speed Duel karte. S tim što ovo je neko pakovanje od 500, odnosno 600 nešto karata. Ja se nadam, ako mi je lik poslao ono što sam ja tražio, za veoma male pare, mislim. Ovaj pack bi trebao da košta mnogo, mnogo više nego što sam ja nabavio. Biće neki secret rare. Ne znam da će da mi da do duše za speed duele, ja se nadam da će da bude. Ne nadam se nekim većim brojem, ali koliko da, da. I to je to. Otvaramo naravno sa mojim trusty kunajem. Ako kunai zakaže, zakazali smo sve. Ali kunai probija. Savage. Savagery. Dobro je, našao sam mu put. Dobro je. Lik je... Lik je dobro ovo zapakovo. Hvala mu. Inače, u ovom boksu, ovo je GX box. Ali nisam samo to kupio. Unutra su neki stari setovi, neke čak i karte iz starih setova na drugim jezicima. I, ali imao sam ovde za svaki slučaj skalpel, ali mi nije trebao. I, sad ćemo da vidimo šta sam ja tu dobio. Ja se nadam da nije neki kamen unutra. Bro, znači nije ova kutija. Op, ima nešto u kesama, čekaj. Ej, to ćemo. Wow, bro. Insect Queen! Ovo je vivo! Winged Kuribo! Za speed duele, secret rare. UFO Roid Fighter! Također za speed duel. Aura Chorus, šta god da značila ova karta. Isto speed duel. Cool. I ovo su neke secret rare koje nisu... Čekaj, ovdje ima više karata. Op. Šta je ovo? Ne mogu da otvorim. What the fuck? Evo ga. Op. Aha, ovo su neke tri secret rare. Domain of the True Monarch. Tri, ovo su možda ultra rare, nisam siguran. I dve secret rare Pegaza. I Advanced Crystal Beast Sapphire Pegasus i Advanced Crystal Beast Ruby. Cool. Oni nisu za speed duele. Ali ok, lepo. Znači dao mi je praktično, verovatno su samo ovo, ove Secret Rare. Što mi se sviđa. Eto imam Insect Queen, Winko Ribo, to je Jaden i Vivol. Ovo je neki miks Jadena i ovog Cyrusa i ova karta nemam pojma čija je. Dobro, da se ja prebacim sad na ove kartice, da vidim šta sam ja tu dobio. Čekaj, ću da poređem ovako malo. Ajde da vidim ove za speed duel. Ovo. Odlično. Winged Kuribo. I Insect Queen. Odlično. I sada imamo da otvorimo, to je da otvorimo, ovo je već otvoreno, ali da vidimo šta sve ovde ima. Ovde bi trebao 500 karata da volja. 570,
plus 36 za harpije i ovo, znači oko 600 karata. Ancient Gear Golem, čekaj, ne znam odakle, morat ću ovako da prepolavim. Ancient Gear Golem, half counter, znači čekaj, kako ćemo ovo da radimo se? What the fuck? Ah! Znači, Gear Golem, ajde monstere ćemo da ređemo ovako. Op, čekaj, ovako, moram da spojimo ovo negde tamo. Ipak mi neće ovo da bude na izložbi. Biće ovako, ovako, op, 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 op. I monstere ću da ređemo ovde, spell i trap ovde, maše. Odlično. Half counter, ovo je Mai Spiel ili Amazon kao na Likuša, ne znam kako zove. U, ovo je dobra karta, ovo je za... ja mislim da je kod njih u špilu prvobitno otvorena, ali dobro. E, ovo je my skill, ali je na nemačkom. Što neće da mi fokusira? Evo ga. Ali je na nemačkom, tako da neka ga skill gore. I ovo je my skill. Oba su na nemačkom. Neka su gore. Harpy Lady 2, samo što je ova na engleskom. Na nemačkom. I ova je na nemačkom. Ova je Winged Beast Speed Duel. E da, na primer. Ovde piše Speed Duel. Ovde ne piše Speed Duel. Ali ovde ima ovaj simbol Speed Duela. I ovde ima. Zato što je ovo stariji set karata. Dobro, Harpy Lady, imam dve ove. Tako da... Cool, imam sad i Mein Spiel, na nemačkom, i na, ja mislim da je ovo nemački, nisam siguran, ali valjda jest, i na engleskom. Cool, top. Video. Idemo dalje. Šta god da je ovo, ali obe su na nemačkom. I obe su video, to je tamo. Imamo njega, tri komada, to je sve na engleskom, ekstra. E, imamo Amazonke, Amazones Queen, Amazones Swordswoman, evo je, jedna je na švapskom, to je to, ima ova, isto na nemačkom, evo je još jedna, imamo, to su se monsteri, imamo spelke, Amazones Village, Amazones šta god na nemačkom, Hunting Ground, isto na nemačkom, Elegant Egotist. Evo, na primjer, dve nemačke i jedna engleska verzija. Nije to, to su stare karte pa se zna šta rade, tako da ko je igrao zna šta i kako. Evo, engleska i naša verzija, i nemačka verzija. Cyber Shield, ekstra. Ove karte, ne znam kako se zove beše. Mirror Wall, odlično. Odlično. To je, ja mislim, ceo Mein Spiel i onaj golem što je zalutao. Evo ga Abydos, Ancient Ruler, Cold Blooded, znači ovo su skill karte koje već imam. Ovo nisam imao ovde. E, sad idemo dalje. Ovo je Dinosaurusi, jeste. Dino Dude. Dino Duelists. Onda, dobro, ovo je Alikuša. Karionzu, wow. Ekstra. Zmajčevo, ne znam kako se zove. Water Dragon, Aqua Spirit, evo ga Ancient Gear. To je to. Šta god da je ovaj. To je za Bastiona špil. Hydreigon. Koliko ih ima tebra. Ali ova je bata. Što sam kupio od njega, kupao ove dekove. Spirit of Pharaoh, to je za njegov špil. Evo su cyberke ove od Alexis. Ovo mi se sviđa za ritualne špilove, za speed duele. Može i kod Pegaza da mi ide, ako budem nekad nabavio Pegaza. Giant Rat, nice. To je dobro i za Goat format. Ovo je sve iz Ancient Gear špila. Ovo je Alexis Rhodes špil, ekstra, sad imam kompletan njegov špil s ovim kartama. Znači ovo, čekaj da odvojim odmah, čekaj, ja sam se ovde malo prešao. Evo ga ovaj,
Dve ide ga baš odvojim namjerno, da im da li ću da skupim cijel njegov šutranje, sve po tri od ovih. On i one obično na čudovište. Dobro. Mm-hmm, ovo je sve Alexis Rhodes. Ovo je mix neki, evo ga, opa, 1, 2, i treću svakako imam ja Origigi, ovaj iz mog pakovanja. Ovo je dobro za Bandit Kit of Spiel. Mako Tsunami, cool, cool shit, ne znam ovo šta radi, nije ni bitno. A, znam šta je ovo, okej, okej, setio sam se. Evo ga još jedno i na nemačkom. Cool, Mechanical Hound. Ovo je dobar za GOAT format, a ovo mi je, ja mislim, treći kojeg imam, tako da top stvar. Moći će da se napravi nešto za GOAT na tu foru. Evo su ovo, čekaj, ovo insek. Ovo, brate mili, bukvalno mogu da napravim sad špil i za Dark Scorpione. Nice, neka mi ga ovo ovde pored. Cool. Skilled Red Magician, Volcanic Shell, 3.4, what the fuck, Volcanic Rocket, Volcanic, wow, ovo me se sviđa isto, šta je fora, postoji skill koji se zove, sad ćemo da vidimo kako se zove, ali mislim da je Advanced Dark, koji je dodeljen za Jubel, i praktično treba ti špil, dupli špil od Jessia, koji koristi ove Crystal Beastove, i onda samo dodaš ove dve karte i koristiš taj špil kao Jubel. Tako da ja s ovim sad mogu nekako da probam da napravim i Jubelov špil posebno, da ne kupujem dodatno ništa. Znači samo da imam uz ove karte. Dobro, cool. Evo ga u Volcanic, evo ga Crystal Beast deo. Tako da verovatno će moći da se izvuče neki samo čas. Ok. Cool. Berg. Ovo je na nemačkom. Jeste, ja znam kako se zove ovo. Drugačije znam da je. Cool. Cool, cool. Dobro. Jam Breeding Machine. Evo je ova karta što sam je dobio. Nice. Op, ček. Ovo su sve spelke. Ovo su sad trapke. Hero Signal, Zoma the Spirit, nice, karta, vrati, dobro, jaka. Hello the Wind, dobro. Macrocosmos, ovo je za Crystal Beast deck. Da ću stavim tu, sa strane, evo su opet Crystal Beast. Chumley. Skill, dobro, idemo dalje. Idemo dalje, šta je ovo, aha, ovo je brat, evo je Tanja, evo. Njih sve znam, evo ga, Dark Creation se zove, viš. A ne, nije ovaj skill, drugi skill, prešao sam se. Mm-hmm. O, konačno! Da li to znači da ću da sakupim možda i Pegasus špil u ovom? Yes! Yes! Tri karte za Pegaza, neka su tu sa strane. Konačno Pegas. Dark Magician, nice. Ovo je... Znaš šta je ovo? Ovo znači da je ovo Kaibin špil! Neka ga tu, nemam ni Kaibin špil, nisam ga dobio. To jest nisam kupio te setove, jer je vreme kad je to izlazilo, ja nisam igrao. Ovo, nisam kupovao, tako da ovo će da bude dobro. Death Wombat! Mislim da se oni koriste kod onog lika Chumleya, ali nisam se, oni Death Koale koristi, Kangaroo-a i ne znam ja šta više. Ovo su ovi, dobro, Giant Orkovi, ok, neki Dark World, evo ga Kaibin, čekaj, tamo, nice. Ajmo, ima tu još dosta kartica da se izvuče, ja se nadam da će da bude još dobrih stvarčica. Ok, da, raz, ruler, Dark Ruler Hades, to je za Bakuru praktično. Mada je ovo, vidim da je iz špila za Supreme Kinga. Evo ga. Eko, to je za ovaj špil. Jeste. To moram da vidim da sastavim nešto, da izmiksujem. Dobro, ovo su ovi skillovi. Imamo Vulkanike. Ovdje ima svašta od Vulcanica, brate mili. Dosta je ponovljenih i dosta mi verovatno neće ni trebati. Ali eto, nek bude tu pa će se prodati ako ništa drugo.
tražit će neko. U, ovo je dobro za neki fire deck, za burn deck, na primjer u goat formatu. Tako da, to je topica. U, dosta ima ovih vulkanika. U, salamandra, nice. Ima ove neke kartice. Dobro što sad imam i kopije dosta. Evo, ove skillove nisam imao jer još mi nije stigao ovaj set. Ali dobro, sada eto imam i njih. Ujedno ću imati i ove duple skillove koje ću da čuvam ovako ako zagubim prave skillove, tako da, eto, ovo je to. Ovaj špil još uvek nemam, ali ga sad imam. Ali ću da sačekam moj original da stigne, pa da napravim nešto od toga. Dobro, kulica. No dalje. Čekaj, neke karte su mi pale, a ne vidim šta i kako. Vulkanic shell, cool. Nekaj ovde. Opa. Da. Idemo dalje. Nešto za roidove. Roid rage. Forbidden style. Evo ga, brat moj, najjači. Evo ga. Cyber and dragon. Nice. Evo su i zmajevi. Dobro, fuzija. Nice. Nice. Evo, ovdje insekte. Neke od ovih skillova imam. Čini mi se da imam ova dva skilla, a da ova dva nemam. Još ova su na nemačkom. Tako da, cool. Vivo. Underwood. Pinch hopper. Evo je insect queen. Imam je sad i u najjačoj formi. Ovo je cool sve za insekte. Nemačka kartica isto. Ili španska, francuska, šta god daje. Ne znam moj jezik. Rainbow dragon. Ajmo dalje. Rainbow dragon. Evo su svi Crystal Beastovi po milion puta, brat moj, ovaj kogod daje, ovaj, brat može da napravi ovde špilčinu od ovih svih Crystal Beast. Gle koliko on ima Crystal Beast, on retardiran. What the fuck, brate, ovo ću sve da prodam, ili da napravim, gle, ja mogu od ovoga pravi špil da napravim, brate. Haos. Haos lik, brate, ono, u haosu totalno. Kod što ima ova tri, onako se pozivaju jednog drugog. Totem Dragon, čini mi se da je ovaj totem... Iz kog je seta? GX, tako da ništa, nije to to. E, ovo je moguće da je ovo za Kaibu bilo. Jeste, ovo je za Kaibu sve. Evo, i samo kad bi imalo Pegaza još. To bi bilo top. Evo ga, Gdanzelug. Njegov špilčina, beto. Evo ga ovdje. Bam, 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 bam. Samo neke spelke da mu nabavim. I to je to. Ovo su GX, jeste. Evo su i katapulti. Ovo jedno može da ide i praktično za... za Kaibin špil. Ima da je ovo Chaz, ali eto, može i za Kaibin špil. Evo ga, sedmice. Tebra, pa ja sa ovim, s ovom kombinacijom sad, ja mogu da napravim jedan špil, znači imam tri ova već, imam ja jednog ovog, i jedan mi treba još, i eto jedan ovaj ne treba mi više. Level 10 mi praktično i ne treba. I ja bukvalno sa ovim mogu da imam neki špilčić za, da li je to Goat ili Edison, ne znam, ali sigurno da može nešto se napravi. Ovo je za Union monstere. Dobro. Evo Claudian. Dan, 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 dan. Idemo dalje. Cloud, cloud, cloud. Oh, nice, ovo mi se sviđa. Dobro, ovo je sve za Claudiane. Dobro, Supreme King. Bam, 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 ovo evil hero, Winged Kuribo, elementarni heroji, evil heroji, idemo dalje, idemo dalje, ovo je nešto ovde, nešto ovamo,
Evo ga, Astro Phoenix i njegovi Destiny heroji. Ok. Evo ga ovaj, kako se zove brat, ne znam, Titan, sa njegovim Archfiend kartama. Ovo će da bude dobro deck building posle, brat. Ima da se napravi ultimativni špilovi za svakog od ovih likova, bukvalno, znači ono, haos. Evo ga, Huckleberry Finn, bravo, imamo dinosauruse konačno. Ovo može da bude ili on, ili... ovo je dobar, ovo je dobar. Ovo može da bude ili Rex, ili Huckleberry P. špil. Znači imamo ove dinose. Dobro je, dobro je. Sviđa mi se šta sve ima od dina. Floodgate. Ajmo da imamo ovdje, evo su golem. Još jedan golem, još jedan golem. Dobro, okej, Bastion Mišava i njegovi ovi ludaci. Okej, okej. Dobro. To je to. Ima svašta, ima dosta nepotrebnih, ali dobro je. Znači, može nešto da se odradi. Pazi ovo. Ovo je, znači, ovdje brdo karata ima. Ovo mi nešto hoću da dam na prodaju, da sad ja da prodam. Tako da, ono, napravit će se neki špil od ovoga. Krivo mi je malo što nema malo više Pegazovih karata, samo tri sam praktično dobio. Ovo su neke Kaibine karte, mada dobro, dobit ću ja... onaj Battle City box uskoro, pa ću da imam cijel Kaibin špil, ali ovo eto je neki dodatak. Ovdje će od trap karti da se napravi dosta, da kažem, nekih kombinacija za ove druge špilove. Od spelki također ima svašta nešto, tako da brdo stvari. I ovdje od monstera samo ćemo da upgradeujemo neke špilove, da budu jači, bolji, to je to. Njega praktično sam napravio. Njegov špil je gotov. E, šta je tu sranje? Što nemam ovde? Evo, imam po tri ove. Opa, ispade. Što nemam onaj basic zombi čudovišta, ona što idu za njegov špil. I onda je malo bez veze. Must be special summon by first time when this guy special summon again. Da, ovo je level 2, or lower, zombie, normal, monster in graveyard, sam, da, njih ne mogu da pozovem. Jer imam po jednog samo, ali dobro. Tako da, vidjet ćemo šta će da bude. Super, zadovoljan sam, ali moglo je bolje. Super, ekstra. Gasi, ćao!